Ajude! É cactus! Banana, kako voliš. Ako želiš biti na svemu, onda jedi, sedi, žuti i... I uopšte, decu, da znate, ko god nešto hoće, mora jesti i voleti... Pohovane mačke! Ne, vi se smijete, ali samo da vam kaže nešto, Đole. Slušajte ovako. Pohovane mačke najviše vole da jedu Talijanci. Mamma mia! Ja sam otišao da... Jeste, ali sam pre toga veče... Jeste! A šta si večerao, Bole? Šta beše da se setim? Aha, jeste. A pojao sam 6 kuvanih jaja i 12 viršli. 12 viršli? Misliš da je to ništa za mene? I na kraju da zasladim jedan mali eurokrenčić. To si pojao? Njam, njam. Jeste. Onda sam legao da... Iznenada, usled mrkale noći. Gusara, došlo u moj krevet. A jedan pao s kreveta, ostalo i? Nisam čula. 9 ljuti gusara još ne znaju ko sam. Jednog sam uspavao, ostalo i? 8 ljuti gusara. Ja ih oštro gledam. Jedan pao ne osvest, ostalo i? 7 ljuti gusara pomegla na bresti, da pane glavu, ostalo i? 6 ljuti gusara zbrisao u svet, jedan se izgubio, ostalo ih? 5 ljuti gusara lete ko leptiri, jedan pao u bunar, ostalo ih? 4 ljuta gusara, a presu njima vri, jedan puk od muke, ostalo ih? 2 ljuta gusara, a pogledi mledo. Jedan se okliznuo, još ostao? Jedan! Jedan ljuti gusar postao je medan. Prosto se istopio, ostao? Nijedan! U svakom pogledu prošla me je strava. I sad je sve u redu i može da se...